Sejata, zamišli malo. A ne mogu, mama, stvarno, dosta. Ja moram još jedan tanjir, pa makar umro. A ja sam se naradio sinoć. Što jes, jes. Joj, pasulja, majko moj. Reci mi se, jo, molim te, šta ovo pišu ovdje po zidovima? Ja to ništa ne razumijem. Ne znam šta im to znači. Šta? Pa to. Možeš misliti, neki mi kreten sinoć preskočio ogradu i u sred kasarne počeo da mi piše po zidu neke gluposti. To na engleskom. Ja ne znam što je njega navjelo to da uradi, ali to više neće raditi. Marija, pasulj ti je. Da živim još 100 godina, ne bi znao da ima grupa seksualni pištolj. Ceste, di ti ne slušaš te pištolje, a? Čuo sam za njim. Šta je to bilo, sino? Ništa. Malo ćemo ga ispitivati. Sutra ćemo ga predati u miliciju. Marija, da još malo hljeba, molim te. Ej, otac mu je neka opasna baraba. Kadunc. Vemli mu. Kako se zove? Ko? Stari ili mlađi? Mlađi. Bort. Stari, znaš šta si ti uradio? Šta? Pa to mi je... Pa... Čekaj. Vrat se nazad. Stani tu. Šta ti on? Ništa. Ide sa mnom u razred. Ide s tobom u razred. Pa što radi ta škola? Či vas da pišete po zidovima, a? Slušaj se, jo. Čujem li da se i ti baviš tim sranjima? Sa mnom ćeš imat posla. Jel' jasno? Jasno. Čekaj. Haris, buzgano. Šta je sad opet? Ne govori tako sa mnom. Uzim svoj tanjir. Pospremi tamo. I onda si slobodan. Voljno.